Pratite novo izdanje emisije Srpska posla. Ja sam čak i na Kopalniku Milan Milenković i pričamo naravno o čemu ćemo, nego o politici, malo ovako, malo onako. Danas me oduševila vest da je Ana Brnić pregovarala s nekom Amerikankom i Ana je dala jednu vrlo složenu izjavu. Kako treba pregovarati oprezno, ali odlučno, staviti do znanja šta mi hoćemo, ali ne prihvatiti nikakve kompromise. Natandrkala se za sve pare. Onako lupetanje skoro nisam video. Ono je za svakoga ko ima tri vijuge mučenje neoperano. Nije baš nešto se rasipamo s vijugama, ali stvarno ono mučenje neoperano. Gde njoj dadoše da razgovara sa bilo kim, to je smešno. No dobro, tako je naša sudbina. I nećemo se mi iskobajati odavde. Tako to mora bude i valjda smo mi tako i zaslužili. Pretpostavljam da smo zaslužili da nas tako sreća prati sa Anom Brnabić. Samo jedan sekund, ne tako. Nadam se će večeras biti nešto bolji internet, da će ovo ići nekako, ali kako god da ide, idemo. Slika je loša i osvjetljenje kilavo, pa zanemarite to, slika nije ni važna. Nisam ja neki lepotan da je to mnogo važno. Ajmo šta ima novo. Da li da krenemo od štampe ili od čega krenemo? Ajde od štampe, nisam dugo kretao. Kreće rat u Moldaviji, naime postoji opasnost da Ukrajina napadne Pridnjestrovlje. Kao neku vrstu odmazde, ali sad, kako se razume čitava stvar, Ukrajina nema pravo napadne Moldaviju, odnosno Pridnjestrovlje, koja je ruska teritorija. Ono nema pravo, ono ima pravo u našem tumačenju da bude napadnuto od Rusije, ali nema pravo napada. To je kao kad te policija privede, pa ti nemaš pravo se braniš kad te bio. To je to. Inače sam primetio kako izgledaju na našim portalima, koji čak i ne važe za neke naročito patriotske portale, da na 10 vesti, i ajde kažem ovako, na jednu vest o nekom uspešnom potezu Ukrajine, dolazi 10 vesti o uspesima Rusa. Što onako deluje malo pristrasno. Pristrasno, jer Rusi da imaju toliko uspeha, već bi bili u Kijevu, već bi bili u Harkovu, već bi bili negde u Odesi. Ovako, nema nekog značajnog uspeha, ali mi navijamo, to je najvažnije. Tako, kaže, Lavrov besan kao nikada, nuklearni rat sve realnije. Evo, živ sam se usrao. Da Lavrov ne bombarduje Pariz pa da pobije Putinovu porodicu. To bi stvarno bilo tragično. Dobro, Amerika ne ucenjuje Srbiju, kaže pomoćnica državnog sekretara ponovila stavove Vašingtona o Kosovu, regionu i krizi u Rusiji, ali je poručila da Amerika ipak ima razumevanja za poziciju Srbije. Evo sad je uključio motorku kad sam ja počeo emisiju. Ne mogu da verujem, ali nadam se ću biti glasniji, makar malo od motorke da se čujem. Dakle, ovo je prvi put da se otvoreno da neko poručuje i ne mogu da verujem da Informer to objavio, jer je ovaj potpuno uvrnuto, objavio da Amerika ne ucenjuje i ne pritiska Srbiju. Jer mi ne deljamo slučno kako Vučić trpi pritisak od 200 atmosfera, da uvede sankcije Rusiji i gle čuda, nema pritiska, niko nas ne ucenjuje. To je, mislim, eto uzroka, eto posledica, Vučić ne uvodi sankcije, dakle nikoga ne pritiska. I to je to. Vučić je našao ono što sam pričao još pre 15-20 dana i ranije sam pričao da će Vučić naći neki model da izbegne uvođenje sankcija Rusiji, jer on to pred svojim biračkim telom ne želi da rizikuje. Ne želi da rizikuje verovatno neke svoje pare u Rusiji i neki backup, ono, ne u pozadinu u Rusiji gde možda namerava da krska penzionerske dane. Svakako to ne želi i evo sad i to i tamo bori se za tu poziciju da ne uvede sankcije Rusiji, to je tako. Naravno, Nemci šta rade ovih dana, skapavaju od gladi. Novi apeli, ne grejte se, ne vozite kola, isključite klimu. Pitanje je vrlo ozbiljno, zašto bi se grejali u maju mesecu? Zašto im upućuju apele da se ne greju u maju mesecu? To je ozbiljno pitanje. Hoće i u julu da bude ovo isto. Pa nemojte globalno otopljavanje, nema neko se zezati.
Mislim, priče za malu decu. Ne vozite kola, isključite klimu i tako dalje. Čekaj. Da isključe klimu i da prestanu se greju. Da se ne lade, a da prestanu se greju. Ne razumem. Šta ako uključe klimu, znači vrućine, a ako se greju, znači ladne. Kako da ne? Kako da ne? Pritisci na Srbiju sve jači. I posle priznanja da niko ne ucenjuje Srbiju, pritisci su sve jači. Zašto su pritisci sve jači? Zato što će Vučić da im se odupre. Najbolje se odupire kad ne postoje, a nešto slabije se odupire kad postoje. Kad ne postoje pritisci, on se odupre kako hoćeš, kad nema pritisa. Ozbiljan car. Zatim kaže, treći svjetski rat, Rusija preti, realan, i tako dalje, i tako dalje. Evo, živ nisam. Baš sam uplašen da će krenuti u treći svjetski rat. Mislim, tandara mandara. Dobro. Darko Kostić iz pritvora za objektiv, kaže, frizer mi je sve namestio. Stalno mu namestuju neke dečake koje on taslači nešto. Stalno mu namestuju, stvarno nema sreću. Dobro, sad Srpski telegraf kaže još žešći pritisak na Srbiju. Informer piše da ova žena specijalka, što kaže. Nije došla u Beograd da pritiska Vučića, ali telegraf kaže jeste došla pritiska Vučića. On se naravno odupire, šta će, pruža otpor kao ko partizan ono, u sijalici. Dobro, nova faza rata, Putin napada Moldaviju. Kod nas je nekako uobičajeno razmišljanje da Putin može hoće. Zimbabve može. Peru može. Novi Zeland bez problema. Putin samo najde pa da se sleću. Kako to mali perica, neverovatno zamišlja. Te tako prema se kaže da da napadne Moldaviju. Ajde za početak nek zauzme Donbas. Da se više ne mučimo s tim, nek za početak zauzme Donbas. Juče su mu dva puta, juče i prekiče su mu Ukrajinci dva puta napali Belgorod. 40 do 150 km u dubini Rusije. Čemu mi priča? Zapalili su rusko skladište nafte 150 km u dubini Ukrajine. Čemu priča? Sve je to. Kaže, Putin kaže, samo trenutak, šta kaže? Putin zagrmeo, šta će nego da grmi? Udar će biti munjevit. Ja sam mislio da smo to sa munjevitošću završili posle dva meseca rata u Ukrajini. Mislim da smo se rastali sa munjevitošću, ali ko će to da zna? Možda Rusija opet obnovi svoju munjevitost. Nikad ću. Dobro, dobro, dobro. Udar na Srbe, na Kosovu, jeziku, na Kosovu, haos. Naoruženi specijalci upali na sve pokrene. Sinhronizovano su, svi strane napadaju. Ali od svih tih napada naoružani specijalci na severu pokrajine upali, nikom ništa nisu radili, ali upali. Ovi zabranili nastavu na srpskom jeziku, od čega je odmah umrlo 10. Na te bilo kamenovan autobus sa decom zbog srpske pesme i tako. Na stom tima. Tri rečenice kasnije, shvatite da se ne dešava ništa. I da je ovo pod velikim upitnikom, da li se i ovo desilo uopšte. Dobro. Sandri Aplici manijak pretio silovanjem. Mislim da je pretio gramatikom. Žena se ubio odmah. Dobro. Srbija je ispunila sve obaveze dok Priština uporno izbjegava da isprovede Vučića požaja na sastanku s ovom ženom koja se zove Donfridova. Donfrid. Vučić je tužio šiptare. Kako smeju oni to da znate? Kad smo se sve lepo dogovorili na pregovorima u Briselu. Jako ih je tužio, neka vidi svet šta radi šiptare. Da mislim, ne pada na pamet da je svet upravo naučio šiptare šta radi. Da je čitavo ovo čitavno nikad ne bih zapadnije priče. Belivuk se
Sad setio bo. Sad će iz kraljice Ane da mu pošalju popa da se ispovedi. Rime i to. Sigurno. Velika potreba, spašavanje, dragovoljnosti i veljnost Moskva, Moskva po tonu i deo kada mi je razapet Isus. Sveti na ruskoj krstari deo. I poslije su neki brodi sije godine završili se star sto tamo da vadi, tamo može se izvedati. Krstarice Moskva. Dobro, preti ili Srbiji misteriozna bolest koja napada decu, zabrinjavajući podaci ili SZO i tako dalje i tako dalje. Preti. Možda će ubaciti neku novu bolest. Došlo bi bilo interesantno dok je bila korona, što ne bi ponovili. Dobra je fora. Dobro, vraća li Elon Musk slobodu reči na digitalni trg? Da, interesantna je to stvar, da li vraća slobodu. Neće vratiti slobodu. Vratit će neko vreme, a onda će on početi steže. Tako, bez obavljena smisla. Pa će Elon Musk prije i kasnije morati da nešto uradi sa tim, neće moći da uradi drugačije. Poskupe, dobro, danas kada je dobro. Narodne patrole hapsu u dogovoru sa režimom. Grupa Mladića objavila snima građansko hapšenje, najavila nove akcije u Beogradu. Naravno, Narodna patrola u saglasnosti dogovoru sa režimom. Kako bi drugačije uopšte bilo moguće? Kako bi drugačije bilo moguće nego u saglasnosti sa režimom? Režim će zbog stalne potrebe da glumi u svilenim rukavicama, da glumi Majku Terezu, sve više angažovati neke parapolicijske snage za tlačenje. To je radio Slobo Milošić. Posljednji ko je smeo zaista da opela raju na ulici bez parapolicijskih jedinica je bio Tito. Čak i Sloba je imao svoju paravojsku. Moj kum bio kod njega u parapoliciji. Ljudi u civilu koji tuku demonstrante. Tako da ova Vučića odluka, pretpostavljam njegova odluka, ne znam da li je, zapravo ne bih mogao kažem, ali pretpostavljam njegova da pravi parapolicijske snage nije ni nova, ni nešto spektakularna, a opet lepše izgleda na ulici kad prebi neki mladić nego kad prebi policija. Onda se navlači odijum na policiju i tako, a policija možda nije pametno ide, ide bez obezbeđenja na ulicu i to. Tako to je. Kaže, krizni štab nije ni trebalo da postoji. Srđan Hercegovina kaže, od početka je bilo vidno da se odluke ne donose na osnovu stručnih merila, već zarad obezbeđivanja političkih pojena vlasti. To je bilo vidljivo, ali bilo vidljivo još nešto. Bilo vidljivo da struka nema pojma čemu se radi. Od početka je bilo vidljivo da oni gledaju, da su oni izgubljeni. To je bilo vidljivo od početka. Njihove izjave su bile totalno bezvezne. Sljedeće dve nedelje su ključne i tako dalje. Ko ono koji bi rekao sljedeći 15. Zauzimanja Mariupolja su ključni. Da. Izgor će biti svjetska kriza onoga. Ne blato u uglju, ne muljačine, ne krađe, nego da mi platimo sve to. Sve njihove zajebanci treba mi je platiti. Mi platit ćemo, šta ćemo. Da li treba, ne treba, dajme na suđenju Dijani Hrkalović i tako dalje i tako dalje. Za 2 milijarde evra smanjili bismo zagađenje i spasili 2000 života. Mi nismo država koja je u situaciji da tako razmišljam. Mi smo država u kojoj je 2000 života mnogo jeftinije od 2 milijarde evra. Kako to glasno izgledalo, tako je. Ovo je loša matematika. Zagađavanje do direktnog sukoba NATO i Rusije
Ja nisam sklon da verujem da će toga doći, ili bar ne jednostavno. Neće doći tako skoro. Nisam sklon da verujem u tu priču. Čak i da se to desi, nisam sklon da verujem da će nuklearni rat izbiti u sljedećih 15 minuta posle susreta trupa. Prilično ne verujem u to. Ali ajde, saznaćemo kako vreme prolazi. Uopšte nisam nešto mnogo opterećen time, prilično mi je sve jedno. Nekako nemam snage se uplašim od svega toga. Kaže otvoreno pismo grupe nemačkih intelektualaca kancelaru Šolcu. Jedna izrazito precenjena priča. Nemački intelektualci znači isto koliko i srpski intelektualci, niko ih ne jeba ni zašto. Intelektualci nisu politički subjekt. Svuda je nekim zakonima, nekim propisima puca stream stalno, kaže. Aha. Svuda su ti intelektualci jedno veliko ništa. Potpuno nevažno. Ali ajde, vole da se igraju. Sad oni pišu, kaže, Nemačka, Evropska unija i NATO da obustave naoružanje Ukrajine, jer tako samo uvećavaju broj žrtava. Sigurno sam će ovo Scholz da posluša nemačke intelektualce, a ne Amerikance. Pošto su nemački intelektualci u Ramštajnu, nisu američki vojnici. A potpuno bezvezna priča. To kao i ovde kod nas intelektualci koji misle da nešto znači. Kao onaj pevac što je mislio da sunce izlazi zato što kukuriče. E sad, Milica Đurđević osetila je potrebu da bude pametna prvi put u životu i kaže nakon sastanka sa Bocan Harčenkom, ambasadorom, tumačenje izjave Putina o Kosovu ima za cilj da buni srpsku javnost. Ne. On the contrary, što kažu. Putin je dva puta obrisao patos nama pominjući Srebrenicu i sada i Kosovo. Dva puta nas je indirektno do duše, ne indirektno, otvoreno rekao da su mogući genocidi kao u Srebrenici i tako dalje, čime je priznao je da je u Srebrenici počinjen genocid, ali to ne utiče na našu živopravljenje. Može što god će da uradi. I sad ovo sa Kosovom. Pa naravno da je raspoložen da trampi Kosovo za Donetsk i Lugansk. To je normalno, to bi ja uradio njegovom. Mi očekujemo da on brani Kosovo i da izgubi zbog toga Donjec i Lugansk. Potpuno bez. To su naše fiks ideje i najbolje što je tu Milica Đurđević zastupa te priče. Ona devojka, ja ne znam da li bi sa Zvezdare pronašla Novi Beograd bez pomoći. Koji je Ana Brnović, ali ne veze. A vidim tu i Dušan Proroković i on se nacrtao kod zavetnika, pod stare dane, dobro. Raspoređen kod zavetnika, dobro. Dijana Hrkalović iznala odbranu na suđenju. Sve sam radila po nalogu Nebojše Stefanovića. To je njena odbrana. Vlada Đukanović, njen advokat, protiv Dijane Hrkalovice vodi politički proces da bi se zaštitili neki drugi. Ti neki drugi su ko? Nebojše Stefanović. Od ta posla nema ništa. Nebojše Stefanović se ništa neće desiti iz prilično prostog razloga, što i Nebojša Stefanović ume da kaže, sve sam radio po nalogu Aleksandra Vučića. Kad bi ga uhapsili i malo pojao s nekom suđenju, on bi isto znao da kaže što je Ljena Hrkalović. Samo što bi mi rekao, radio sam sve po nalogu Aleksandra Vučića. Vučić ne može da se mane fiks ideje da se oslobodi Nebojša Stefanovića. I to nije nemoguće, a može. Ali će morati nešto krupno da da zadu. Može to da se izvede, sve može da se izvede, ali Vučić treba mnogo da da Zapadu za razne stvari. Treba im da za pravo da ne uvede sankcije, treba im da za ovo, treba im da za ono. I stalno mora da im daje nešto naše, to postaje već mnogo više od onog kolonijalnog poreza. On kupuje svoj opstanak na vlasti na vrlo egzotičan način. Baš na egzotičan način. No, dobro. Putin kaže, Zapad želi da iseče Rusiju na delove, svi zadaci specijalno operacije u Ukrajini bit će bezuslovno ispunjeni, da dodam, sa voljom i na vreme, po planu. Plan je uključio i potapanje Moskve, tako su ugovorili rusofili, da bi se zatvorio neki Moreuz,
Luka, 80 NATO brodova, brodova i 12 podmornica ne isplovi. Bio sam fasciniran, moram kažem, stvarno bio oduševljen tim tumačenjem i kaže, one zemlje koje pokušaju da umešaju, da se umešaju, bit će suočene sa brzim odgovorom Rusije. Dobro, brzim, ali nemojte baš tako brzo kao osvajanje Ukrajine. Ne, baš toliko brzo, malo sporije ako može. Ana Brnabić kaže, od otvorenog Balkana nema šta te, samo koristi. Ako bi se čitao Zapadni Balkan, uključio uvećao bi se BDP u regionu za 7%. Ja sam prilično siguran kad bi neko sad rekao Ani Brnović šta je BDP. Da bi počela da plete, da ne bi mogla da izađe iz rečenice 3 godine dana. Ona žena ne zna o čemu govori. Uvećanje, ajde sad da budemo ozbiljni, uvećanje BDP-a. Prvo, nijedna od ovih zemalja koje su članice otvorenog Balkana i bar hoće da budu, nemaju sobstvenu privredu, oni imaju tuđu privredu na svojoj teritoriji. I uvećanje BDP-a, čak i da dođe do uvećanja BDP-a, neće doći do uvećanja našeg BDP-a, nego BDP-a firmi koje posluju tu. I od toga zajedno svi nemu ništa. Tako da je, ali, Srbija, da zaboravim, baš me briga za drugi, kako hoće. Srbija crkne, ona je inače kolonija, bez suvereniteta, ali treba se odrekne čak i malo minimalne nezavisnosti koje ima da bi ušla u neki savez u kojem će Srbi biti, ne znam, neki levi narod, nešto. Ja nisam pametan šta tu treba se desiti. Ovo nije normalno, ovo je prosto otvoreni Balkan, jedna bolja. Ja ne sumnjam da u takvom slopu okolnosti može mnogo se krade. Ne sumnjam da bi krađa bila mnogo veća, to mi je jasno, ali za ovo nešto nisam siguran. Savjetnik Vladimira Zelenskog, naš narodni heroj Dmitri Peskov, kaže, ocenio kao prilično provokativnu tu izjavu. Jer Rusija ima pravo napadne, niko drugi nema pravo napadne. Zašto? Zato što je Rusija zaštitnica međunarodnog prava. Zemlja istine, pravde, slobode, pravoslavlja, istočnik vere i tako dalje i tako dalje. Zorana Mihajlović kaže, za sada snabdevanje Srbije gasom redovno, brinemo se za zimu. Zorana se brine za zimu da ne nazebe. Da ne nazebe. Pa Zorana, ako bude trebalo, ima para da instalira nuklearni reaktor ispod kuće. Da se ona greje sa svojim detetom i ima. Šta ćemo mi da radimo? Lično se ne brinem, uopšte. Ja nemam straha, ali jeste pitanje kako se brinu za zimu. To, da li se oni brinu ili se ne brinu, njihova duševna stanja nas ne treba uopšte zanimaju. Oni mogu da urade nešto ili ne mogu da urade nešto. A to kako se oni osjećaju dok nešto ne uspevaju da urade, nas treba uopšte interesuje. Ne znam uopšte odakle to tako. Rusko ministarstvo odbrane u regionu Zaporožje uništeno skladište sa velikom količinom oružja i municije koju su ukrajinskim trupama isporučili SAD i evropske zemlje. Nema dana da Rusija ne pogodi neko ogromno skladište municije gore u Ukrajini i da im ne pobije po jedno 500 do 1000 vojnika, on uništi 10 do 15 aviona koje je već uništila na početku rata, uništava po nekoliko puta ukrajinske avione i tako. Ovo je toliko bedno, toliko počinje biva providna ta ruska laž. Inače, Rusija ima, zato se mi Rusi razumemo i volimo. Nas malo šta spaja. Šta spaja Sorabe i Ruse? Ništa. Jedna stvar nas izrazito spaja, a to je kultura laži. Kultura laži koja postoji u državi kao najnormalnija stvar na svetu. Dakle, kod nas ne postoji ustezanje oko toga. Mi Rusi lažemo za sve pare. Nikakav problem. Oni su bili zemlje slobode, demokratije, čak i u vreme Staljina su se te države zvale zemlje narodne demokratije. Tamo su sve slobode zagarantovane, samo što su u Sibir ide ko čale na dojavu. Tamo je bila zabranjena tortura, pa su im rebra lomili, tako dalje i tako dalje. Kultura laži je fantastična. I kod njih, kod nas, već da ne pričam, kod nas je laž oblik postojanja.
i više ne možemo da postojimo bez laži. To je ono što nas i ljudi se spaja. Spaja nas mnogo od toga zapravo i ta stvar nas veže. Te dve velike laži, naša i njihova. Mi volimo da lažemo, sami sebe pre svega. Tu su Rusi u prednosti što mogu da lažu i nas, što mi prihvatamo njihove laže, ali nije čudo što se ovde lako prihvata ruska laža. Lako se prihvata iz prostog razloga što smo preparirani za to. Naučili smo da budemo lagani i koja god laž da dođe, nama prihvatljiva. Može dođi i sa zapada, jednoj grupi Srba, i ta laž jednako prihvatljiva. To su oni koji su preparirani i budu okrenuti prema zapadu. To tako ide, to dođe kao normalno. Zašto mi navijamo za Rusiju? Zašto Sorab navija za Rusiju? Dve grupe razloga su u pitanju. Jedni se tiču bliskosti, jedni se tiču bliskosti nas i Rusa i istorijskih veza, i druga se tiče povoda za agresiju na Ukrajinu. Sad, mi smo isti narod, mi smo liliputanci ruski na Balkanu, mali Rusi. To se tiče o tome, ja koliko se sestim, ovaj dan je bio Rus, bio je Srbin, a priču, ja sam ne mogu lagao, možda u pravu Matija Bećković, možda me deda lagao, otkud. Od tada se ponešto i dogodilo. Živjeli smo u različitim ostima, pod različitim okupatorima, kakve sličnosti veće, čak samo mogu budu manje sličnosti, Balkanu i da nas svi zbog toga mrze i tako dalje i tako dalje. To su gluposti. Možda. Mi smo su hladni. Oni su 1000 imali 2-3 Rusa na vlasti. Imali su prvo Valjašku dinastiju, posle Nemačku dinastiju. Jednostavno, skoro neko priča za Nikolaja Romanova. Pa Nikolaj Romanov nije imao 10% ruske krvi. On je bio brat, blizak, rođak sa engleskim kraljem Đorđom i Kajzer Viljemom. Su bili rođaci. I uopšte čitava priča je vrlo nesolidna. Drugo, Rusija nam je uvek pomagala kroz istoriju. Ovo neću komentarišem, više puta smo pričali o tome. Ko se očešao u istoriju, ko malo zna? Srećom, kod Srba nema mnogo takvih. Ali ko malo zna, zna da nam je odmogla kad god je mogla. Pomogla samo kad je njoj to odgovaralo iz njenih razloga. A odmogla kad god je to mogla. I sad, da, mi to ćemo vidimo, nećemo vidimo, to je drugo pitanje. Uopšte neću komentarišem jer to može se pronađe bilo gde te priče mogu se proplanu. Nego slučajno se zateklo skoro 3 miliona vojnika na njihovoj granici, pa su mogli da krenu u rat, inače da nije tu prolazilo 2-3 miliona vojnika, ne bi oni ni ušli zbog nas u rat i tako. Su priče detinjarija potpuno. Ako samo ljudi koji ne znaju kako to izgleda, kako izgledaju pripreme za rat, može verovati da se slučajno šetalo 3 miliona ruskih vojnika pored granice. To što su oni hteli da naprave još 5 miliona vojnika, da izvrše još veću regrutaciju, to nema veze. Oni su već imali pod oružjem milione vojnika. Ajde, ajde. Još jedna tužnija priča. Rusi nas nikad nisu bombardovali. Na čemu se temelji bratstvo dva naroda? Pa na tome što te neko ne bombarduje. Dakle, mi i Filipinci smo braća rođena jer nas oni nikad nisu bombardovali. Taj način zaključivanja mi se neobično dopada jer mislim da i idioti misle bolje i pravilnije. To su potpuno bezvezne stvari. Kod ovog inače veoma glupog argumenta su pobrkani uzrok i posljedica. Za iracionalnu ljubav se traži razlog, pa kad se bolji ne može naći, onda se nađe ovakva besmislica koju su plitki mozgovi ponavljaju, a ponavljaju već 20 godina više nego pesme Čika i Ove Zmaja. Ti sad imaš neku iracionalnu ljubav koju treba objektivizovati. Potpuno, nemojte to da radite. Volite Rusiju, uživajte u toj ljubavi, što kaže onaj kreten, zaboravio sam ga se zove, on je. Da on čak navija za ruske ratne zločine, sviđaju mu se i on. Ok, slobodno recite, to je u redu.
Znate, samo da objektivizujete, pritiskate ljude, da ih ubeđujete da su to argumenti, da su to činjenice. Rusi nikad nisu izgubili rat. Prvo, ne vidim kakve to veze ima sa ljubavlju prema Rusima, sa situacijom u Ukrajini i sa bilo čim drugim. Uopšte mi nije jasno zašto naše simpatije idu u tom pravcu. Nije ni istorijski tačno, Rusi su izgubili mnogo rata. Mi samo gledamo današnju teritoriju Rusije i kažemo da, Moskva je u ruskim rukama. Nekoliko puta nije bila. Poljaci, Šveđani i Francuzi su sedeli u Moskvi, zauzimali su Moskvu. Turska i Japan su dali batine povremeno Rusiji. Ne često, ali povremeno. Rusi nisu uspevali, pa više od 100 godina kontrolišu Kavkaz. Nikad nisu mogli da kontrolišu. Tako da čitava ta priča o tome da Rusi nikad nisu izgubili rat, počiva na tome kao kad biste rekli sledeće. U Beogradu danas žive Srbi, dakle, niko nije pobedio Srbe. Nema veze što su Turci bili ovde 400 godina, ali mi smo na kraju pobedili. To je zaključivanje iz današnjeg vremena. Kaže, da, ali na kraju je Srbin pobedio posle 400 godina i Beograd njegov. E, tako i Rusi nisu izgubili rat. Isto kao što mi nismo izgubili rat, jer držimo sve ovo što izdržimo. Mislim, priča je zaumna. Druga grupa argumenta tiče se razloga za u svesti Soraba odbrambenog ruskog napada na Ukrajinu. Još jednom ponavljam, nije zgore ponavljati, ne bi ja to ni ponavljao, nego su rusofili i putinofili naročito veoma agresivni zbog toga što ne ide sve kako treba i postaju sve nervozniji. Kako vreme prolazi, oni ponavljaju, sve ide po planu, sve ide po planu, sve ide po planu. To više sebe uspavljuju nego što to ima veze sa stvarnošću. Prvi argument je Rusi su nacisti, ovaj, Ukrajinci su nacisti. Takva tvrdnja je preuzeta sasvim nekritično iz ruske propagande. Mi nemamo, neka mi neko kaže drugačije, mi nemamo neposredna saznanja da su Ukrajinci nacisti. Imamo vrlo posredne dokaze, video dokaze o nasilju Ukrajinaca nad proruskim stanovništvom u Donbasu. A je sve to prilično, kako bi rekao, podložno sumnji. Video snimak kako nekog pogubljujete možete da uradite u kućnom režimu. Mi nemamo neka neposredna saznanja. Mi smo poverovali Rusima na reč. Nikakva neposredna saznanja mi nemamo oko toga. Dakle, osim toga, Ukrajina nema u parlamentu ni jednog nacistu, a Rusija ima 8,5% ultranacionalista u svom parlamentu. Oni su izgleda malo veći nacisti od Ukrajinaca. Ako tako gledamo, ako gledamo te brojke. To govori da ekstremizam više obitava kod oslobodilaca ruskih nego što obitava kod Ukrajinaca. No, sve i da je tako, da su Ukrajinci nacisti per se, onako da se svako dete rađa sa kukastim krstom na čelu. Kako to Srbi. Razmišljaju koja vlast je Rusiju da ono drugome određuje njegovo unutrašnje državno uređenje. Kad i ko vlast je Rusiju da juri sve naciste na svetu? Od kada je to lov na naciste dozvoljen ako oni stoje u okviru sopstvene države? Ja ne mogu da provalim argument. Ljudi su nacisti za sebe i šta ćemo sad? Ja sad svako ima pravo da ih napadne. Ozbiljno pitanje. Ozbiljno pitanje. Ili kaže, Ukrajinci su pobili 1000 etničkih Rusa u Donbasu, neke na veoma suram način. Moguće je ubistva se dešavaju u sukobima. To uopšte nije nemoguće. Sigurno su i neki Rusi pobili neki Ukrajinci. Drugačije ne bi bilo moguće. Ja? Izvori su isključivo ruski, bez ikakve nezavisne potvrde, čak i od legendarnih saveznika Kine, Indije i Brazila. Ne postoji potvrda za to da su, ovi, da su snimci ubistava autentični. A i što ne postoje zapadni za potvrde iz zapadnih nekih izvora, njima se ne verujemo, zašto bi oni govorili istinu, kad Rusi govore istinu, nego, a Rusi govore istinu, valjda i kad kažu da smo napravili genocid u Srebrenici, valjda i tu kažu istinu ako govore istinu.
Ja ne mogu više razlikovati te njihove lukavosti od istine. To stvarno više sam izgubio svaku distinkciju. No nije važno. Kako da kažem, separatizam, to već i rekoh, nigde nije dozvoljen. I mi smo kokali Šiptare zbog separatizma i Rumuni su ovdje u susjedstvu kokali Mađare zbog separatizma. I to tako ide, ne mogu da se uključim, nikako ne postoji način da se uključim, jer nisam povezan na Koponiku sam, tako da ne tehnički uslove da se uključim nikako. I u čitavoj toj priči svako koka separatiste, separatizam je sam po sebi bacanje kocke, igranje ruleta, prođe, prođe, ne prođe, ne prođe. Nema ljutnje. Ako ti se posreći, ti se ocepio i oslobodio, ako ti se ne posreći, dobiješ batine i to tako je. Ukrajina se sprema da uđe u NATO i da instalira nuklearne rakete. Zato imamo carevu časnu reč. Opet posljedica ruske propagande. Kako mi znamo, Ukrajina ne je bila čak ni kandidat za NATO. O njenom ulasku ni govora nije bilo. Koliko mi je poznato, niko u NATO nije primljen za 24 sata. Te rakete koje trebalo bude instalirane u Ukrajini da gađaju Rusiju, to je priča na tako dugom štapu da te rakete niko nije vidio. To je tipično izmišljotina, traženje kazus belli, ono uzroka za rat. To je puno bez veze. Evo sada vidim da će Rusi napadnu Finsku i Švedsku kad budu ulazili NATO pakt. Kao što su pretnji. Baš me kopka da će napasti sad i Finsku, jer sad imaju dobar izgovor da ih ugrožavaju. Mogu gađaju Petrograd raketama, pa za, verovatno za 5 minuta. Možda i za 2 minuta. Zavisno od dakle masiraju. Evo, to je bilo interesantno se vidi. Baš me kopka da će napasti Finsku, ako je to razlog za rat. Tipujem da neće. U biti svoj, kao što kažem, putinofilija je i rusofilija jedno osjećanje. Emocije koje traže svoju objektivizaciju, racionalizaciju, jer se smatra čak i u krugovima rusofila, da je nepristojno daviti ljude svojim osjećanjima, da tome treba dati neki privid argumenata. No, ti možeš daži kakav god hoćeš privid argumenata, to ne ukida njihovu emotivnu osnovu. I baš zbog toga što kad ih pitaš, oni kažu, pa eto, Ukri su nacisti i na tako nešto ti kažeš, a kako ti znaš da su Ukri nacisti, dobiješ odgovor jedi govor. Opet džabe argumenti jer ti emocija opet probija kroz svaku diskusiju, ona ne može se sustiti u normalnim okvirima. Kada bi to bilo neko razmatranje nečega objektivnog, ne bi bilo grdnje, svađe i psovanje. U pitanju je gola emocija. I kako god je vrteli, kako god je prišivali argumente, ona to ostaje zauvek. Ta psovka inače priliče velikim patriotama i pravoslavcima, njima svaka druga, nas užas. Kad se radi o levom spektru putinofila, ima i takvih kod nas. Meni je posebno zanimljivo to kako levičari mogu da navijaju zemlju zemlju divlje kapitalizma. Time se obesmišljava svaka levica, obesmišljava se sama ideja levičarstva. Vi veličate jednu zemlju u kojoj je nazovimo to tako elita, oligarski i politička elita su sopstveni narod opljačkali do koske. Njihovi oligarsi su prebogati, ima ih mnogo. Taj puni kako dođe. I u čitavoj toj stvari meni je fantastično upravo to da mi levičari u Srbiji uopšte to ne dovode u pitanje. Njima je to zemlja istina, pravda i slobode. Pa gde ima pravda i sloboda i istina u divljem kapitalizmu? Preće ga biti u zapadnom kapitalizmu koji je uređen, nego u divljem kapitalizmu. Manje će da laže čak i neki Macron nego što će to rade Putin i Vučić. U zemljama divljeg kapitalizma mora mnogo da se obmanjuje i da se laže. I na kraju za sve što pričaju da Rusija ne ratuje sa Ukrajinom, nego ratuje sa NATO paktom. Sa NATO paktom smo ratovali mi. Rusija ubija Ukrajince, a ne NATO-u.
On u ratu sa NATO paktom, evo ja sam saglasan sa tim da sutra napadne zemlje NATO pakta i da proba sreću. Videli smo da im dobro ide i da odlično znaju šta rade i sad je moment da to urade. Sad je moment da napadnu NATO pakt i da ga razglave. Nemoj da ubiju Ukrajince boreći se protiv NATO pakta, to je veoma nemoralno. Neka ovako se izvuku nuklearno naoružanje da nas zaspu, nek zaspu. Znači, čemu pretnje više? Ako ćete da upotrebite, upotrebite, nemojte pretnjete više, odmah porobite sve. Dosta bre više pretnje. Šta se treba, svi se useremo od toga, baš mi brinu. Evo, gdje izvadite nuklearno oružje, raspalite, pobijte svoju decu po Parizu i Njujorku i Londonu. Nemojte čekati. Pod uslovom da u sledeće dva mjeseca zauzmete Donbas. A krenuo je ovaj kucan drvo, odlično, ide sve po planu. Kao što redi običaj nalažu, sve po planu i nikako drugačije. Izvoz golih žitarica treba smatrati porazom, bolje da smo ih industrijski preradili, pa tek onda izvezli, kaže predsjednik pokreta da se struka pita. Ovo je jednako pametan kao Ana Brnabić, a jednako moralan kao Vučić, dakle. U ovom trenutku bilo kakav izvoz žitarica, prerađenih ili neprerađenih, ugrožava prehrambenu sigurnost Srbije. U ovom trenutku, bez obzira na izgubljenu dobit zato što žito nije prerađeno, potpuno je besmisleno. Ovdje se ne radi uopšte o tome. Ovdje se radi o sasvim drugoj stvari. Radi se o tome da ćemo imati žita, a ne da ćemo imati prerađeno. Budalaštine. Mučno i zaslušanje. No šta se radi? Ana Brnabić kaže, cilj Karen Donfrid, ali i drugih američkih zvaničnika, obostrano priznanje Kosova i Srbije. Mnogo volim kad mi Ana Brnabić otkrije rupu na saksi geni. Za sve majka rodila. Čuli smo ove izjave Amerikanaca da treba međusobno se priznamo mi Kosovo jedno 500 godina. I sad opet čujemo iz njenih usta. Ja ne znam, ona nešto mnogo dobro uzima. Ranko Piljanin kaže, Sjedinjene Države, to je vrlo, vrlo oštromno. Sjedinjene Države guraju Evropu u sukob da bi vidjeli kako Rusija ratuje, gadim se ruske brutalnosti i gadim se zapadnog licemerja. To je prilično mudro rečeno. Ovo jeste rat u kome treba i Rusija da se istroši i da se istrpi. Ukrajinci su dovedeni u situaciju da nemaju izbora. Zahvaljujući onome tome što poznaju Ruse bolje nego mi, ne pada im na pamet da se predaju bez borbe i upropaste zapadni plan. Oni se bore za goli život. Pod Rusima, pod ruskom okupacijom, za njih života nema. Tako da je to tako. Evo ovo sad kaže Zoran Lutovac, kaže već sad se razmišlja o najširem savezu umerene političke orijentacije. Meni je neverovatno da su upravo izašli iz jednog saveza koji nisu umeli naprave. Raspovim se savez odmah posle izbora. Pokazali su ne jednom do sada, jedno 10 puta do sada su pokazali da ne umeju da prave savez. Šta je odgovor na to? 11. pravljenje saveza. Kakav savez? Na istim programskim osnovama, na istim idejnim osnovama. Pa čemu? I šta ćete sutra kad napravite neki novi ugovor sa narodom, pa ga opet prekršite, pa napravite neke nove koalicije, pa vas opet neko zajebe iz te koalicije, pa propadnete, pa onda opet pravite nove koalicije. Ovo je bez prestanka igra, ovo je jedno mučenje, bez kraja i konca, ali valjda tako treba bude, ko to zna. Dobro. Nezapamćen zaokret, neki Balkan Press, novina koja pali rusofila, to je ima nekoliko tih portala koji služe za paljevinu rusofila i rade ko hepo kocka, bez ikakvog problema rade. Odlično, kaže, nezapamćen zaokret Europske unije, Ursula von der Leyen promenila stavove, Evropa će umreti bez ruskog gasa. Nevjerojatno. Oni koji uzimaju ruski gas su bogatiji i bolje žive nego oni koji posjeduju taj gas. To nije prirodno, to je prirodno samo u kolonijalnom poretku stvari.
U normalnom poretku stvari vi imate sirovine, pa vi se razvijate. Ne razvija se onaj drugi ko nema sirovine. Ali ajde, ovdje je sve moguće. Sa nama i sa braćom ovim Rusima. Ovo mi se sviđa, neka domaćica, najljepša srpska političarka, otvorila vrata svoga doma, ne znam. Ja sad ne znam ko je ta žena, moram da vidim, ali mogu mi se dopao glavni odbor Socijalističke partije Srbije, kaže Ana Grozdanović. Nikad nisam čuo za to divno stvorenje, ne sumnjam da je divna, ali ono što mi se najviše dopalo je ovo. Kaže ovako, ima jedna novost, kaže ona, ima jedna novost. Ove godine sam dobila blagoslov da slavim rođendan od sada na Vaskrs, jer sam rođena na Veliki petak. Pa mi je uvek, kaže se Vaskrs, tako je, kaže se Uskrs. Od sada na Vaskrs je se rođena na Veliki petak, pa mi je uvek tužan dan i dan posta rođendan. Možete zamislite koliko to mozga nema, kad nema pojma da je Veliki petak pomični praznik. Njoj ne može rođendan da pada uvek na Veliki petak. Koliko to mozga nema? Može na Božić, recimo, se desi, on je stalan praznik. Hop, isključivanje, ostalo bez baterije.